Na Vinošoru, novom vinskom događaju u Beogradu, učestvovale su vinari iz Srbije i regiona, a kompanija 13. jul plantaže ne propušta da predstavi svoja vina na manifestacijama koje imaju potencijal da rastu. Posebno kada im je u fokusu da ljubitelje vina upoznaju sa novim izdanjima za leto, kao što je edicija 23. Meni je to zvučalo interesantno i mislim da će biti baš jedan lep događaj. Ovo je jedna izuzetno aktuelna lokacija kao lokacija u Beogradu. Sam koncept mi je učinio mi se interesantnim i kompletna organizacija, tako da očekujem jedno lepo veče pod vedrim nebom u oči 1. jula, da kažem tako, u susret letu, onom pravom letu. Mislim da će biti jedno lepo veče, jedno lepo beogradsko veče. A sad, ko to zna više koji broj ove festivale, koliko ih ima, ne samo u Beogradu i u čitavoj Srbiji, ali ovo je nešto, ovo već sada obećava jedan jako lep događaj. Da li je edicija 23 bila spremna za leto, za ovo toplo leto? Upravo edicija 23 je tip vina od imena preko dizajna etikete pravljenog za ovaj događaj. Ili obrnuto. Za tako ili jeste. Ili kao da su organizatori ovog događaja pravili ovu manifestaciju po našim vinima. Tako da je to jedan dobar meč. U edici su u stvari tri vina, tako, jedno belo, rosé i crveno. Tako je. Edicija 23 je vino rađeno samo za tržište Republike Srbije. Naravno, nema ga znači na drugim tržištima. U pitanju je jedno belo vino pod imenom Novi dan. To je u boci Muscato Bianco ili u prevodu, da kažem, italijanska tamjanika. Rosé vino se zove Usvitanje, a to je čist Cabernet Sauvignon u boci. I na kraju jedno crveno vino pod imenom Jedne noći, kupaža Cabernet i Merloa iz inoksa, jedno, onako, smijem slobodno da kažem, jedno dnevno crveno vino, lagano, pitko, mirisno. Na mirisu je to onako sveže cedjeni sok od grožđa, da kažem. I kompletno crveno šumsko voće ima dosta lepu aromu. Može se piti i u toku dana i uveče sa hranom, bez hrane i to. I to je negde zaokružilo, to crveno vino je zaokružilo tu liniju edicija 23. Od tri, smijem slobodno da kažem, tri letnja vina.